iskreno, mislim da to odavno više ne znači ništa i ne postoji. Šta znači biti levičar? Evo recimo da pitamo gorove četnike sa Ravne Gore, pogledamo njih. Pa šta se oni ne zalažu za leve ideje u smislu ili oni su protiv da radnici dobiju bolja prava za ravnopravnost, da sirotinja dobije osnovna sredstva da može da preživi. Ako pogledamo, to su kao levičarske ideje, pa i četnici sa Ravne Gore kažu da, i mi smo za to. S druge strane, ovaj, desničari. Ja više ne znam šta to znači. I sad ako pogledate, evo Ivica Dačić, on socijalistička partija Srbije, šta je to, levica? Kakva crna levica? Ajde da se mi više ne foliramo. Evo recimo sad, pošto imamo to ultimativno, recimo to pravac Evropa, se tako sad zovu, pravac Zapad, kako ide to? Pravac Evropa. Pa šta radi to, u koju tu Evropu? Ako pogledamo samo ovaj, kakav je odnos Kristofera Hila ili Angele Merkel prema litijumu. Čekaj, pravac Evropa prema Nemačkoj koji ne pada na pamet da eksploatiše svoje prirodne resurse na način na koji je to predviđeno u Srbiji. Pa čekajte, ako je to kod vas zabranjeno, ako pričamo o evropskim vrednostima, onda će to biti zabranjeno i kod nas. Ne možemo i da razgovaramo to ultimativno, idemo u Evropu, evo vam sve, pa to mi je Vučić i dao. Mi imamo tu situaciju. Ako su evropske vrednosti jasno postavljane, ako jedno društvo koje ima sva prava, to su evropske zemlje, i ako ceo svet želi da ide u Evropu, svaki dan na stotine ovih mučenika koji se dave po Sredozemlju, ne bili se dokopali Evropa, ima ih ovde na granicama u Turskoj po kampovima milioni, ovde kod nas u Subotici šta se deša. Pa to je sve ono što ne želi više da živi tamo, jer ne može da živi. Gde će da živi? Pa tamo gde se dobro živi. Ali ajde sad da vidimo o čemu se zapravo tu radi. Da bi vi dobro živeli, ovi ovde more da gladuju. I to imamo i kod nas. Evo Dedinje. Evo ja planiram, i to ću da uradim sigurno u septembru, da organizujem narodnu kuhinju, čih korisnika ovde ima na desetine hiljada. Imaju jedan obrok dnevno, to su ljudi koji bukvalno su na ulici. Nemaju osnovno, jedan obrok dnevno. Lepo narodna kuhinja gore na Dedinju, u Žičkoj. Pa da ih se sudare ta dva sveta, pa nek vidi taj što radi za 30.000, 40.000 u pelenama u Juri, kako žive Ana Brnabić, Tomislav Nikolić, u Svili i Kadifi. Zapravo se samo o tome radi da bi jedni živeli u Svili i Kadifi, drugi moraju da gladuju. I gledam i pre neki dan, Vučić najavljava ekspo zajedno s Brnabić. Neki automobili koji sami upravljaju, neki svemirski brodovi, super je to, Beograd će da liči na Abu Dhabi za 4 godine, a onda ide prilog na N1 iz sela u okolini Vranja, gde ima 10 ljudi, ima jedna porodica, njih 5, počinje kadar tako što dete, 14 godina, devojčica, vozi traktor koji se ovako nagnuo zato što je put odnela voda. To ide u paralelno s tim. I ona kaže, meni ovde nije dobro. To je dete od 14 godina. Vučić obećava da će, ej, put im sagradi. Beograd koji nema kanalizaciju, predstavljen je kao neka space misija Ilona Maska. Ajte da se mi više ne foliramo. Znači, ovde jedna grupa ljudi kontroliše svu moć i finansijsku i medijsku, potpomagnuta je onima koji su je instalirali. To je Evropska unija, to je Amerika, nemam ništa protiv njih. Ako ćete da igramo korektno, nemojte držati više ovoga, jer gledate 10 godina kako on bukvalno sistematski uništava sve što se zove osnovna ljudska prava, prirodni resursi, prodaja od Kosova do litijuma. I to je njihov najbolji učenik i držat će ga sve dok im odgovara. Njihovi projekti donose ogromne pare svima, bankama, da su kineske, da li je Ruska banka za obnovu i razvoj, sve te finansijske institucije, vrte se milijarde, Srbija jedna perionica para koja nam se predstavlja kao, ne znam, budući ovaj, taj ekspo Abu Dhabi, zapore Srbija, đavolja klackalica koju nam predstavljaju dečijim igralištem.